Još jedna priča iz moje karijere je uviđaj koji se desio u mojoj smeni. Radi se o još jednom momku iz Čitulje, o još jednom žestokom momku beogradskog asfalta, čije je telo 12. februara 1995. godine zatečeno na pločniku ispred hotela Putnik na Novom Beogradu u ulici Palmira Toljatija broj 9. Naravno, pogađate da sam tada radio uviđaj posle izvršenog ubistva nad divcem Mihajlom, poznatim žestokim momkom i momkom Vidimo se u Čitulji. Pa gledaj, ja za drugačiji život ne poznajem, razumiješ? I meni je to sve je to zanimljivo. Sve to je bilo uz rizik, razumiješ? To je neki izazov, nešto bez čega ja ne bi mogao živjeti. Ko je u stvari bio Mihajlo Divac? Rođen je 1967. godine u Beogradu i nema puno podataka do 1990. godine o njemu. Bavio se boksom, trenirao je boks i kažu da je bio uspešan bokser. Prilikom služenja vojnog roka on je postao pripadnik 63. padobranske brigade. Nakon završenog vojnog roka on se vraća i 1991. godine odlazi na ratište u Hrvatsku, a potom u Bosnu i Hercegovinu. Bio je, kažu, izuzetan vojnik, hrabar vojnik, kažem, bio je član 63. elitne padobranske brigade, a i vojni policajac. Nije postojalo mnogo podataka o njemu ko je bio on, čime se on bavio, jedino da se bavio boksom, i nije bilo mnogo napisa, nije bio poznat u tom beogradskom pozadnju. Sve do 1993. godine, kada se on pojavljuje naravno, i kada onda počinje lov na njega. Nije on jedini koji se u tom periodu vratio sa ratišta u Beograd i bavio se kriminalom. Većina tih poznatih žestokih momaka, neko je bio preko, neko je bio na ratište, ali kada se sve to uzme, oni su se svi vratili u Beograd i tada onda ide ona poznata rečenica Bate Trlaje koji kaže mala bara, mnogo krokodila. Bukvalno je to značilo to. Kada se vratio u Beograd, počinje njegova kriminalna karijera. Šta je on radio? Reketirao je sve poznate vlasnike novobeogradskih splavova, novobeogradskih kafića, čak je radio i po Beogradu rekete i na taj način je pristojno zarađivao. I ne samo to, verovatno se on bavio i zelenašenjem, davao je pare na pozajmicu, ali i iznudama i ucenama. U principu nema podataka da se on bavio prodajom droge, što ne isključuje tu mogućnost, znači iako to nije zapisano, ali je sve moguće. S druge strane, bio je veliki protivnik kao sportista alkohola i droge, tako da moje lično mišljenje je da on nije prodavao drogu i da se nije bavio tim. Prvi lov na njega, odnosno prve te pucnjave, počinju znači početkom 1993. godine. Sačekali su ga izvršioci ispred ulaza u zgradu u kojoj je stanovao na Novom Beogradu i ispalili su 3 do 4 projektila, međutim nisu uspeli da ga rane zato što je brzo pobegao u zgradu i otišao u svoj stan. Nedugo zatim, posle izvesnog vremena, došli su momci, zazvonili su na njegova vrata i kada je Divac otvorio vrata, oni su mu bacili ručnu bombu. Bomba je pala u predsoblju stana, on je uspeo da brzinom šutne, znači bosom nogom, da šutne tu bombu. Bomba je izletela na stepenicama u hodniku i eksplodirala. Napravila je pravi haos, polomila je sve po spratu. Ide priča da komšija koji je stanovao preko puta izašao je i video ga je kako je sav krvav, bez gornjeg dela garderobe, iz ramena čupao ostatke gelera. I kada ga je pitao šta se to dogodilo, on je rekao ne brinite komšija, idite vi sad u vaš stan, deca su se malo igrala. Eto, to je ta cela priča i na kraju je on ceo sprat sredio
okrečio o svom trošku, kako valja. Priča o pristojnom ponašanju divca Mihajla ne prati samo njega, nego i sve druge žestoke momke. Oni su u priči sa komšijama gde su stanovali bili jako divni. Poštovali su komšije, znači nikakve ekscesi, nikakve probleme oni nisu pravili u kraju u kome su živeli. Ali su zato na drugoj strani bili veoma žestoki, veoma surovi. Divac Mihajlo reketirao je na jedan specifičan način. Znači ulazio je u restorane, u kafiće i onako nabusit kao što on zna da izgleda, kako mu je i faca, on je govorio da je ostao bez novca i da li u tom restoranu postoji neko ko hoće da mu pozajmi 10.000 maraka i da tu neće biti nikakvih problema, da će on to sve uredno vratiti. Naravno, svi ljudi, odnosno momci kojih je on i poznavao, znajući o kome se radi, oni su vadili novac, ko koliko je imao iz džepa i davali su mu bez pogovora da ne bi slučajno došli u problem sa njim. Zato što je on bio veoma prek, veoma srčan, čak asocijalan i zato što je on bio slabih intelektualnih sposobnosti. A ujetno važio za čoveka preke naravi koji je za svaku sitnicu mogao da plane i da dođe do sukoba. Da se to ne bi dogodilo, naravno da su činili tako kako im je on i nalagao. Prvi put se za divca Mihajla u beogradskoj štampi pročulo početkom 1993. godine došlo do sukoba u kafiću Trozubac u ulici Nušićevoj. Došlo je do konflikta i sukoba sa Lukom Bojovićem. Trozubac kafić u to vreme je važio za elitni kafić. Tu su se okupljali poznati beogradski kriminalci, poznati beogradski biznismeni, tu su se okupljale, kako danas kažu, devojke iz poslovne pratnje i tu se okupljao i ostali beogradski šljam, odnosno ljudi koji su živeli van zakona, a koji su bili neko u tom podzemlju i koji su imali neki status. Tu je naravno dolazio svojevremeno i Arkan i bio je stalni gost tog kafića. Kako je došlo do sukoba? Luka Bojović tada nije bio poznat u svetu kriminala. Nije bio poznat u beogradskom podzemlju, bio je mlad i sedeo je u bašti kafića kada je došao divac i seo je pored njega. Jednog momenta je ustao i pitao je Luku Bojovića: zašto me tako gledaš, što me tako mrko gledaš? I krenuo je onako namrgođen prema njemu i Luka Bojović je izvadio pištolj, mislim da se radilo o pištolju 10 mm, CZ99 kalibra 10 mm, i spalio je prvi projektil koji mu je prošao kroz stomak, ovaj se nije naravno zaustavio. Ispalio je drugi projektil koji mu je prošao kroz levu ruku i stomak i kada je Luka Bojović video da tu nema zezanja, on je ustao i pobegao. Sada vi vidite kakav je to čovek kada golim rukama ide na pištolj. Sve to što sam ja sada ispričao, potvrđuje moju teoremu o njegovoj ličnosti. Pa on je mene pogledao, sam reagovao na to, što mene pogledao, prvo kad te neko pogleda. No i onda sam ustao i krenuo njemu, onda ustao on, ja sam napravio 2-3 koraka i on pucao mene, sam 4-5 metra. Jedan metak, onda sam dalje krenuo u stomak. I drugi pogodio u stomak i kroz ruku i kroz stomak prošao. Drugi, ja sam malo ili skrenuo na bok. Ja sam dalje pod prvi metak išao na njega. I tada sam isto rekao, nabići ti tu utoku u tu to, razumiješ. Ali i moj susret se upravo toga dana u kasnim popodnevnim časovima dešava na urgentnom centru sa tim istim divcem Mihajlom. Slučajno, ali desio se. I šta se tu zapravo desilo? Na licu mesta je otišla jedna ekipa kod te pucnjeve da radi uviđaj, a druga ekipa u kojoj sam bio ja, krenuli smo na urgentni centar da sa povređenim divcem
obavimo informativni razgovor na okolnosti njegovog povređivanja, da sa ruku Divica Mihajla skinemo parafinski test, tada se to zvalo parafinska rukavica, i naravno da preuzmemo garderobu i dostavimo naravno odeljenju kriminalističke tehnike SUP-a grada. Došao sam, bio je u šoku B, sav u zavojima, sa leve ruke nismo mogli da skinemo parafinski test, zato što je nosio zavoje, sa desne smo skinuli, garderobu smo preuzeli, on je naravno jedva pričao, ali procedura nalaže da ga prilikom obavljanja tog informativnog razgovora vi pitate da li slučajno zna ko je pucao na njega. I kodeks kod svih njih, sa svima kojima sam pričao, tih poznatih momaka, pa čak i drugih koji su bili manje poznati u podzemlju, jeste da nikad, ama baš nikad nisu hteli da kažu ko je na njih pucao iz kodeksa, da će sutra oni sami rešavati taj problem. Kao što je ovo prilikom i Divac Mihajlo znao ko je na njega pucao. Došao sam i pitao sam ga, znaš ko je na tebe pucao? On je rekao, otkud bi ja to znao? Naravno da ne znam. A ja sam ga pogledao i onako u zavojima rekao, dobro, ne znaš, ne znaš, znaćeš drugi put kad ja dođem da te slikam. Divac me pogledao iskolačenih očiju, kako to misliš, inspektore, da me slikaš? Ja sam rekao, u redu, okrenuo sam se sa kolegom i otišao sam. Sve te tragove koje smo prikupili sa urgentnog centra, odnosno parafinski test, garderobu, dostavili smo odeljenju kriminalističke tehnike i tu se rade dodatna veštačenja za sutrašnji sudski postupak. Sve smo mi to doneli, dostavili odeljenju kriminalističke tehnike i tog momenta se moj posao na tom uviđaju završava. Kako je Divac Mihajlo poginuo, odnosno kako je izgubio svoj život u svojoj 28. godini? 12. februara 1995. godine, oko 8 sati, dolazi sa društvom do hotela Putnik na Novom Beogradu. Pošto su tu bili smešteni bokseri, u to vreme održavao se turnir Beogradski pobednik, pa su svi bokseri poznati iz cele bivše Republike Jugoslavije bili smešteni tu u hotelu Putnik. Divac Mihajlo je došao u hotel Putnik s namerom da uzme fotografiju sa posvetom od Slaviše Popovića, poznatog jugoslovenskog boksera. Uzeo je tu sliku i pri povratku na samim ulaznim vratima hotela Putnik zakačio se sa čovekom, naravno da on tog momenta nije znao, Radovana Radusinovića, izuzetnog boksera iz Crne Gore. Tu je došlo do kratke prepirke, do svađe, možda čak i do kog udarca ili šamara, i Divac je revoltiran tako, znači zbog tog pogleda, zbog tog susreta na vratima, izvadio je revolver Magnum 357 zastave Kragujevac i ispalio 4 ili 5 metaka u pravcu Radusinovića i još dvojice njegovih drugara koji su tog momenta bili uz Radusinovića, ranio ga. U Burencetu smo kasnije na uviđaju, znači, pronašli jedan neispaljen metak. Postojala je priča u to vreme da mu se revolver zaglavio i da nije mogao da ispuca sve metke. A kako to u stvari revolver može da zaglavi? Pa može da zaglavi ukoliko je on prilikom pucanja umjesto jedne ruke stavio obe ruke, pa je palcem leve ruke u brzini pucanja blokirao točkić, da ne može da napravi pun krug, da ne može da dođe drugi metak u ležištu gde treba da bude ispaljen. Verovatno je u toj brzini, i kada je on to video da mu je pištolj blokirao, stao, on je istrčao napolje sa tim istim revolverom u ruci i svojim drugarima izgovorio: bežite, ja sam ove izranjavao. Naravno, ni bokser Radusinović nije sedao skrštenih ruku. Izvadio je pištolj
mislim da je bio, koliko se sećam, CZ-99 i u pravcu Divca Mihajla ispalio više projektila. On je onako pogođen, trčao do samog izlaza, do parkinga ispred ulaza i tu je pao delimično naslonjen, znači donjim delom tela na pločniku, delimično naslonjen na betonskoj ogradi ili žardinjeri. Znači glava mu je bila na žardinjeri naslonjena. 12. februara 1995. godine bila je nedelja, mirna smena, zove mene kolega iz 8. odeljenja i kaže ajdemo na uviđaj na Novi Beograd ispred hotela Putnik, ubijen je tvoj veliki prijatelj Divac Mihajlo. Ja kažem ajde, spremam se, idemo tamo, ne znam zašto je on moj veliki prijatelj, ali idemo na uviđaj. Kada se radi o tako teškim uviđajima, pogotovo kod ubistva, na uviđaju nikad ne ide sam jedan čovjek, znači ide jedan, dvoje ljudi ili ako je situacija komplikovana, ako je veliko lice mesta, ako ima mnogo tragova, onda ide čak 3 ili 4 ili 5 ljudi na tom uviđaju da bi uradili savjesno uviđaj kako treba. Došli smo na lice mesta, izašli smo, naravno kao i kod svakog uviđaja, tu u principu kod ovog uviđaja, pošto je bila nedelja, nikog nije bilo. Bilo je telo na pločniku Divca Mihajla i na samom ulazu, ispred ulaznih vrata hotela Putnik, zatekli smo 5-6 čaura ispaljenih iz pištolja. Znači, opet nemojte da me vezujete za tačan broj. Kod svih ovih uviđaja o kojima pričam mogu da promašim za čauru 2, s obzirom da se radi o velikom protoku vremena, a da ja kod sebe nemam predmet da bi ga ponovo obradio i video tačno šta ima od tragova na licu mesta, tako da nemojte mi zbog toga zameriti. Na pločniku smo zatekli telo Divca Mihajla, neposredno znači ono što smo videli između njegove leve ruke i njegovog donjeg dela tela zatečen je projektil koji mu je najverovatnije ispao iz garderobe. Na delu stomaka mi smo zatekli prilikom podizanja garderobe jedan projektil koji je bio karakterističan, koji se zadržao u koži i koji se spoljnim pregledom vidi. Znači samo što nije ispao iz tela. I naravno još 1 ili 2 projektila u telu, za ova 2 se sećam, a za ovo drugo ne mogu biti tačno siguran. Ispred ulaza u hotel i u hodniku, kažem, zatekli smo čaure kalibra 9 mm, pošto se radilo o pištolju CZ-99. Jedan izuzetno dobar pištolj, u to vreme je bila naoružana i beogradska policija, tako da je Divac Mihajlo prilikom upotrebe, ako prvi put nije pogodio, nije imao šanse, jer ovo je pištolj koji je zaista dobar, u čijem okviru ima 15 metaka i kada tu počnete da pucate, tu nema šanse da iko preživi. Podave neke zastrašujuće izjave koje opet kako zove normalan svijet, kako ti zoveš zove. Kad čitaju tako nešto, oni uplaše se, naš pomisle, vidi ovo je opasan momak. A u zadnje vrijeme kad čitam ove novine, razumiješ, gledam ove slike tih, malo pa smešni su majke mi, to su sve devojčice. Povređeni bokser Radovan Radusinović, pošto je bio ranjen, ne mogu da se setim tačno da li je to bilo u nogu ili u neki deo tela, prebačen je kolima hitne pomoći na urgentni centar, gde mu je dalje ukazivana lekarska pomoć. Što se tiče kasnijeg procesa, podaci u javnosti ne postoje na koliko i da li je uopšte bokser Radusinović osuđen za ovo krivično delo. Smatram sa mog gledišta da je ovde njemu suđeno za nužnu odbranu. Eventualno za prekoračenje nužne odbrane. Zašto? Zato što je bežao i ovaj mu je pucao u leđa. To jedino može da ga tereti, prekoračenje nužne odbrane, inače ovde je u prvom momentu kada je on izvadio pištolj i počeo da puca, u pitanju je krajnja nužda, tu čovek nije mogao ništa drugo nego da uzvrati vatru i naravno da se brani. Sada vi tu imate jednu granicu, lako je to nama pričati koji nismo u toj poziciji, koji nismo u toj situaciji, niste trebali da pucate kada je okrenuo leđa on.
ali je čovek tog momenta u veoma teškom stanju, u stresnom stanju, tako da je on smanjen uračunjiv, tako da bi ja u tom momentu pucao do zadnjeg metka. Znači, to svi mi pričamo, dok se ne dogodi takva situacija, svi smo post festum pametni, ali su to jako teške situacije. Imao sam u službi takve, imao sam na uviđajima takve situacije, bilo je takvih suđenja gde se sudilo za prekoračenje nužne odbrane, ali u principu u ovakvim situacijama izvršioci dobijaju minimalne, čak oslobađajuće presude. Mnogi od vas su komentarisali ove moje emisije i ono što mi zameraju jeste da ja nisam savestan prema svima jednako. Da nemam ista osjećanja prema svima. I ovaj put i za nadalje kažem, uviđaj kod bilo koje žrtve na licu mesta sam radio krajnje savesno, korektno, pošteno, onoliko koliko je bilo u mojoj moći i koliko sam ja to znao. Ali moj osjećaj prema žrtvama naravno da nije bio uvek isti. Ne može vaš osjećaj da bude isti kod ubijenog deteta, kod ubijenog kolege i kod ubijenog kriminalca koga vi niste poznavali. Znači, to morate razlučiti, odvojite osjećanja od profesionalnosti i od uviđaja koje radim na licu mesta i neće biti nikakvih problema. I na kraju krajeva, sve ove moje priče ja pričam sa velike vremenske distance i neki podaci, ako se ne uklapaju ili ako neko od vas na YouTube pominje nešto, slobodno komentarišite. Ja volim da vi komentarišete ukoliko znate tu situaciju, ukoliko ste bili prisutni ili ukoliko ste čuli neke priče u vezi tog događaja, meni će biti jako drago da vi iznesete sve te komentare, ma kakvi oni bili. A što se tiče Divca Mihajla, on je poginuo u svojoj 28. godini i meni je jako žao svih tih, bez obzira čime su se oni bavili. Uvek sam imao neko poštovanje prema njima. Ja sam ga u prvom tom susretu 93. godine na urgentni centar upozorio. Teo sam da mu skrenem pažnju da se ne bavi tim poslom, šta ga čeka ukoliko nastavi da se tako ponaša i da se bavi time, ali očigledno to nije vredan. Nažalost, nije me poslušao i moj drugi susret sa njim je bio onakav kako sam ga opisao. Nemoj niko da mi uzme ovo za zlo, što sam se tako ponašao, znači na urgentnom centru, ali moja isključiva je namera bila da ga upozorim i da ga, ukoliko je moguće, skrenem sa tog puta kojim je on prošao. I to je bila moja čista i iskrena namera. Nažalost, nije on bio jedini kome sam ja savjetovao i kome sam rekao da se ostavi tog kriminala. Sećate se moje priče kada je na Vidikovcu ubijen Tasić Ivica i kada se u Palati pravde sudilo žući za to ubistvo, kada je on, nažalost, tom prilikom bio oslobođen za to ubistvo, ja sam tada isto njemu rekao, potpuno isto, ovaj put si se provukao, ali sljedeći put kad ja dođem na uviđaj da te slikam, nećeš imati šanse. I tako je bilo. I on je 2 godine kasnije poginuo. Pojedinci mi zameraju i kažu nije to tačno da si to izgovorio na suđenju, da nisi ti to mogao, da nisi smeo da izgovoriš. Da, baš tim rečima sam ja sudiji izgovorio. I njemu se obratio rečima, ovaj put si se provukao, ali sljedeći put kad ja dođem da te fotografišem na licu mesta, nećeš imati šanse. Sudija je pitao, kako to mislite, inspektore? Ja sam sudiji tada rekao, kada ja dođem da ga fotografišem na licu mesta, neće imati šanse da se provuče kao ovom prilikom. Sudija je tada meni rekao, molim vas, inspektore, pa to nije u domenu ove rasprave. Sve te moje izjave, znači pred sudom, mogu da se nađu u zapisniku sa suđenja
Pa ukoliko nekog interesuje da li sam ja to zaista rekao ili nisam, neka ode i neka traži arhivu suda, neka traži taj predmet, neka nađe advokata koji može doći do tih papira, do tog podatka i onda će se uveriti da sam ja to zaista tako i rekao. Mi pripadnici policije nikada se nismo plašili kriminalaca. Ja, da sam se plašio kriminalaca, ja se ne bi ovim poslom bavio 30 godina. Počeo sam kao mlad policajac, radio 12 godina kao pripadnik policije, nosio uniformu, a nakon toga prešao u kriminalističku tehniku, današnju forenziju. I nikad mi, apsolutno nikad nije padalo na pamet da se ja bilo koga bojim. Da li je to bilo na licu mesta, da li je to bilo prilikom saslušanja, da li je to bilo prilikom sudskog postupka gde se pojavljujem kao svedok, da sam se plašio, ja se ovim poslom ne bi nikad ni bavio. Nego bi išao da sadim travu i da orezujem baštu. Kao što sam više puta rekao, ko se mača lati, od mača i gine, ili nema savršenog zločina, tu smo mi forenzičari da to sprečimo, ima samo loše odrađene istrage ili uviđaja.